Površina od oko 1 hektara kod Delte uređuje se i očekuje se da tu uskoro bude još jedan park u kome će Nišlije moći da provode svoje slobodno vreme. Prva faza radova na ovom projektu privodi se kraju. Prva faza radova je planirana da se završi do sredine juna meseca, što uključuje izgradnju pešačkih stazica, uređenje zelenila, zalivnog sistema i puštanje, pripremu znači za uređenje mobilijara dečijih kasnije. Kroz drugu fazu se podrazumevaju radovi na uređenju tih dečijih mobilijara, znači postavljanje klupica, igrališta za decu, klackalica, ljuljaški i ostalih. A što se tiče samog parka, znači pored mobilijara, odnosno dečijih igrališta, biće teretana na otvorenom. Takođe predviđeno je i prostor koji je za one veliki šah koji će da se nalazi na tom prostoru, kao i jedan scenik za održavanje raznih manifestacija. Pored parka kod Delte uređuje se i park na Sinđelićevom trgu. Radile su mlade arhitekte iz kabineta osobe koja je zadužena za urbanizam u gradu, i s obzirom na to da su im to, da kažem, prvi radovi posle završenog fakulteta, nadam se da će sugrađani biti zadovoljni kada vide kako će to izgledati. U svakom slučaju, danas ovo jeste ovde donacija, dakle grad neće koštati ništa. Park kod suda trebao bi da bude završen za otprilike mesec dana.